Na član 5. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i zajedno narodni poslanici Borislav Stefanović, Goran Ćirić, Gordana Čomić, Dejan Nikolić, Balša Božović, Dragan Šutanovac, Jovana Jovanović, Vesna Martinović i Jovan Marković. Dr. Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, poštovani ministre, gospodine Sertiću i gosti iz ministarstva, neophodno je, ja mislim, povodom amandmana na član 5, koji se tiče dana stupanja na snagu ovog predloga zakona kao zakona, da ponovim ova pitanja koja sam prethodno postavio gospodine Sertiću. Najpre, oko neodgovornosti u pristupu Vlade, na šta je ukazao i narodni poslanik Janko Veselinović, kada je rekao da je ovde stigao jedan tekst jednog predloga zakona, da smo mi kao narodni poslanici ovde imali priliku da predložimo izmene tog teksta predloga zakona, a da sada imamo, zahvaljujući delanju odbora, potpuno izmenjenu sadržinu ovog predloga zakona. To znači, poštovana gospodo, da je Vlada poslala jedan predlog, za čas posla se taj predlog strašno izmenio, imamo sada drugu sadržinu, pa o čemu onda mi glasamo? Ja verujem, gospodine Sertiću, da ovde skoro da nema ni jednog poslanika koji će na kraju znati o čemu će da glasa. Pa da li to treba da bude slika jednog našeg zajedničkog rada? Oko usvajanja, po mom osećaju, trebalo bi da bude najboljih, najkvalitetnijih predloga zakona, odnosno zakona u ovoj Skupštini. I neophodno je još jednom da vam postavim pitanje. Da li je tačno, od prekjuče, od kad smo imali raspravu u načelu, sada sam već zaboravio, da li je tačno da mi u ovom momentu ne znamo kolika je imovina Fonda, a da saopštavamo da će Fond da garantuje svojom imovinom za neke radnje, uprkos tome što ne znamo sada kolika je ta imovina? Molim vas, gospodine, samo da kažete da ili ne, pa da imamo jasnu informaciju i odgovor, eto, na to jedno od mnoštvo pitanja, poštovani gospodine Sertiću. Hvala.